Pozdrav svima ljudi, kao što znate to sam ja, a danas je subota 22. avgust. A sad se svi sigurno pitate, Vujo, zašto si rekao da je danas subota? Ne zato što je nekome rođendan, već i zbog toga što danas izlazi nešto potpuno novo. Nešto što nikada do sada niste videli na mom kanalu. Vreme je za moj serijal My Review. A o čemu se tačno radi? Saznaćete u sledećem videu postavljanja. Dakle, radi se o jednom live streamu na Facebooku. Jedna moja drugarica je sa svojom sestrom svirala violinu i pevala i sve to prenosila uživo. Neću ništa dalje da vam otkrivam. Dobrodošli u moj serijal My Review. Počinjemo. Veliki pozdrav za sve vas ljudi, šta se radi narode, kao što znate to sam ja i dobrodošli, ovo je moj prvi serijal My Review. Od uvek sam želeo da uradim jedan ovakav serijal i danas je konačno došao taj dan. Dakle, danas je prva epizoda serijala My Review. Ali, pre nego što počnemo i pre nego što počnem da vam pričam celu tu priču i malo da vas uvedem šta se sve tu događalo na tom live streamu, ne zaboravite svi da se subscribeujete na moj kanal. Dakle, svi se subscribeujete na moj kanal, aktivirajte notifikacije, čisto da budete obavešteni kada izađe My Review, ali ne samo to, nego i neki od mojih narednih videa. I plus, molim vas za još jednu uslugu, da mi lajkujete poslednja tri videa na kanalu. Dakle, poslednja tri videa na kanalu, od kojih je jedan i ovaj My Review. Tako da, lajkujte ta tri videa, subscribeujte me se na kanal i, da ne dužim više, vreme je za priču. Dakle, bio je to dan baš kao i ovaj. Sunce je grejalo, sve je bilo predivno, a onda to čuveno veče se pojavilo kada su Nevena i Jovana izašle na scenu, odnosno upalile livestream na Facebooku i krenule da sviraju i pevaju. Iskreno, veliki pozdrav za Nevenu i Jovanu ako ovo gledaju. Ja mislim da Nevena i Jovana su spoj neverovatan. Znači, neverovatan spoj. Njih dve sjajno pevaju, Nena odlično svira, za svaku pohvalu. Dakle, prvo je bilo Svilen Konac, pa posle su malo Snešku Đurišić. I tako ređale su se pespe, ređale su se hitovi, sve sami narodnjaci. Svi oni koji su bili kod Nevene na lajvu, neka lajkuju ovaj video pohitno. Dakle, ako ste možda i vi slučajno bili od tih nekih ljudi koji su, jel te, bili kod Nevene na live streamu, neka sada svi rascepe lajk, čisto da vidim koliko vas je. Dakle, sve sami narodnjaci, pravo uživanje. Međutim, nekako su se isporili za onu jednu pesmu Taj život moj. Ako znate o čemu se radi, naravno, isto ovo možete da ostavite like. Dakle, nekako su se izborile sa tom pesmom, ali eto. Sve same narodnjaci sa svaku pohvalu. Znači, Nevena svira fenomenastično. Tako da, Nevena je sjajno svirala i sjajno pevala i Jovana je isto također sjajno pevala. Tako da, njih dve su fenomenalan spoj. Ali imam jedan mali fun fact za vas. Jeste li znali da njen otac Zlatko ima YouTube kanal gdje postavlja Nevenine snimke sa svirki? Niste znali? E, pa preporučit ću vam njegov kanal dole u deskripciji, tako da idite. Verovatno ćete se oduševiti kako Nevena svira i peva. Naravno, to isto uključuje i Jovanu. Tako da, svidjet će vam se sigurno njihov fantastičan rad. Njih dve su za svaku pohvalu. Evo, od srca, ja vama, jel te, dajem neki shoutout. Tako da, eto, Nevena i Jovana, hashtag aplauz za vas dve. Sjajno ste me oduševile na lajvu, bile ste bombone. Dakle,
A Zlatkov kanal ćete imati dole u deskripciji, tako da idite, pogledajte nekoliko videa, nećete se pokajati, verujte mi, i ako ste zainteresovani da vidite još, subscribeujte se na Zlatka bre, da vidite još nešto od Nevene, Jovane i tako dalje. Oduševit ćete se 100%. Tako da, eto, Nevena i Jovana, svaka čast. Vas dve ste sjajni, vas dve ste pre. Vaši glasovi. Bombone. Znači, jednostavno, melem za dušu. Vaše glasove su tako lepi, da čak i Luis Capaldi bi bacio sve i odustao od muzike. Jer i vaši glasovi su najlepše na svetu. Znači, vaše glasove, ta vaša harmonija, fenomenastično. Odradile ste posao kako treba, svaka čast, hashtag aplauz. I eto, to bi otprilike bilo to. Iskreno, ako bi me neko pitao da li bih pre gledao Muđin live na Facebooku ili možda Nevenu i Jovan, sigurno bih gledao Nevenu i Jovan, jer njih dve su najljepše. Njih dve prelepo pevaju, njih dve fantastično spoje. Tako da, eto, Nevena i Jovana su najbolji tandem koji je ikada, što se kaže, koračao narodnjačkim stazama. Tako da, Nevena i Jovana, bravo. Eto, nema više šta da dodam. Njih dve, ma i njihova fenomenalnost govori više od mene. Tako da, Nevena i Jovana, svaka čast. Ali, jedna mala zamerka, Nena me nije pozdravila. A mogla je. Ali dobro, nisam zlopamtelo da vas uzimam ja na zub. Neću ja to da radim. Ja vas dve isto volim i obožavam i fenomenalno ste. Samo nastavite što se kaže takav dobar rad. Možda će jednog dana i Nevena dogurati do slavnih staza narodnjaka, te će krasiti bogami svaku kafanu u Srbiji. Neno, samo nastavi tako da sviraš. Voli tebe tvoj vulj. Eto. I to bi prilike bilo to što se tiče ovog mog novog serijala My Review. Ja se nadam da ste uživali i da sam sve lepo prepričao kako je prošao Nevenin i Jovanin livestream na Facebooku. Također i reči hvale imam samo za njih. Ako jeste uživali, ne zaboravite da mi lajkujete posljednje 3 videa na kanalu. Da se subscribeujete na kanal i uključite notifikacije kada izađe sljedeća epizoda ovog mog serijala My Review. Do tada se mi vidimo, ljubim vas i volim. Ako ste zainteresovani za Zlatkov kanal, kliknite molim vas link u opisu i otiđite do njegovog kanala. Subscribeujte se ako želite da vidite još Neninog sviranja i to bi otprilike bilo to. Ja se odjavljujem za danas, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Peace out!